Kod mosta u naselju Medoševac, pripadnici policijske uprave iz Niša pronašli su muškarca NM starosti 49 godine iz Niša. Prema rečima očevidaca, muškarac je bio živ i pri svesti, na njemu su primećene povrede po glavi i telu. Ljudi koji su ga prvi pronašli susret sa njim opisuju sledećim rečima. Pitan mu je rekao, dakle ste vi, kaže iz Dulan, gde ste bili? Bio sam kod drugara. Kod kog drugara, kaže mu je Deševac. Pa dete, taj čovjek se nalazi, kaže, da sad je rekao ispred mosta, da li ovamo iza mosta. On tako pričao. Rekao, hoćeš li cigaru? Kaže, može. Ja sam mu dao cigaru, on cigaru zapalio cigaru, popušio cigaru. Međutim, došao mi se, pita, kaže, rekao, mogu da ga brkam, vidim da li ima ličnu kartu. Imaš ličnu kartu, dokumentaciju? Kaže, imam. Ja ga brkam, nema ličnu kartu, nema ništa o sebi. Međutim, on sedeo tu, naišao hitni pomoć, počeo, kaže, ajde milicioner, kaže, ajde, digni se, kaže, da ideš u bolnicu, kaže. On počeo da ustane, on počeo da pada čovjek i mi smo ga uzeli još jedan drugar i natovarili smo ga u hitni pomoć i oni ga oterali.